Tokom podele budžeta u Beloj kući došlo je do okršaja bivših supružnika Dalile i Dejana Dragovića. Mesecima su se izbjegavali i zaobilazili, a njihov sukob je sada eskalirao. Dejan i Dalila su tokom žestoke rasprave pomenuli mnoge članove porodice, izneli prlja veš iz zajedničkog života, a milionski auditorijum ostaje šokiran na tvrdnje zadrugara. Dok su zadrugari nemo posmatrali da Lila i Dejan su grmeli sa argumentima tokom rasprave. Svakako ono što sve zanima jeste šta njihovi najbliži kažu na novonastalu situaciju. Dalilina rođaka se oglasila za medije i rekla sljedeće: "Ma ne znam kako ga nije sramota, svima nam je bio kao sin. Gledala sam mu live u svađu, posle toliko meseci odlučio da joj se suprostavi. Šta je čekao do sada? Smišljao je najbolji scenarijo, ne razumem. On je u našoj porodici bio prihvaćen kao najrođeniji, jeo je i pio kod nas, sve je imao, a sada tako priča. Sramota me njegove sramote iskreno, Husu ga je gledao kao svog sina, to je svima jasno. Dalili sigurno nije svejedno kad on tako priča o njihovom braku. Šta god da je uradila, ona je njemu bila dobra dok je trajalo i to treba da se poštuje. Ali nema veze, pokazao je svoje pravo lice, nadam se da su narodu sada jasnije neke stvari", rekla je Dalilina rođaka. Više o dešavanjima u zadruzi čitajte na portalu srbijadanas.com.